Svakog oktobra na visoke studije polazi veliki broj studenata, tako i na Visokoj medicinskoj i poslovno-tehnološkoj školi strukovnih studija u Šapcu. Bez obzira što je program akreditovan i što ima više smerova nego ranijih godina, ove jeseni manji je broj upisanih. Prethodne godine mi smo upisali svih 320 studenata koliko je predviđeno po dozvoli za akreditaciju. Ove godine to je bilo nešto drugačije. Imali smo nešto manji odziv. Upisano je negde oko 270 studenata od mogućih 320. Ova visokoobrazovna ustanova je jedina u regionu koja ima akreditovane medicinske smerove. Pored medicine, studenti se opredeljuju za neke druge stručne oblasti. U školi su najtraženiji smerovi informacijona tehnologija, zdravstvena nega i ekonomija. Što se tiče smera informacijona tehnologija i zdravstvena nega, mi smo tu skoro potpuno popunili mesta. Mislim da je ostalo možda 2-3 mesta i na jednom i drugom smeru slobodna i dosta je upisano studenata na smer ekonomija. Prva godina je najteža kako za studente, tako i za nastavno osoblje kojima su pune ruke posla da pred ispitnim aktivnostima pomognu brucošima kako bi se što bolje spremili za prvi ispitni rok. Brucoši, evo i ove godine kao i svih prethodnih godina, naravno imaju neki period privikavanja, to je ovaj prvi semestar kada oni rade prve kolokvijume iz svih predmeta, obavljaju svoje predispitne aktivnosti i obaveze i sada u januaru nam sleduje prvi njihov ispitni rok. Ja sam jako zadovoljna njihovim radnim angažovanjem što na predispitnim aktivnostima, a i onim koje su vezane za van nastavne aktivnosti. Brucoši su srednjoškolske klupe zamijenili studentskim slušalnicama, ali za njih to ne predstavlja problem pošto su se brzo adaptirali na novi sistem školovanja. Pa veoma dobri, u suštini veoma dobri, prošli smo prve kolokvijume, radili smo seminarske i tako dalje. Nije isto kao u srednjoj školi, drugačije je, teže je, malo treba više da se uči, ali zadovoljni smo profesorima. Prilično sam zadovoljna sa svojim dosadašnjim uspehom, malo mi je trebalo vremena da se naviknem na ovu rutinu, jer sve je dosta drugačije nego što je bilo u srednjoj školi i iskreno baš mi je trebalo vremena onako, sigurno mjesec dana. Imamo dosta van nastavnih aktivnosti, imamo i reklamatere, imamo dosta seminarskih radova koje treba da uradimo. U principu prvi kolokvijumi su prošli veoma uspešno i bili su poprilično zanimljivi. Sada se bliže veći ispitni rok, tu nam je malo i frka, ali nadam se da ćemo uspeti kao što smo uspeli sve ovo do sada što je bilo. Nijedan ispitni rok nije važniji od ostalih. Kako studenti kažu, svaki je izazov za sebe.